Petak je 3. decembar, 13 časova i 10 minuta. Pozvali su me neki ljudi da dođem u ulicu Prevalija, ovo je naselje Prevalija. Lepo su mu ime dali. Evo da vidite gde ovi ljudi žive. Obično ima neka tradicija. Svako naselje je formirano tako što su ljudi sa sela dolazili u neki deo u okolini Pirota. Znam tamo za Dobrodolsku ulicu, znam u Senjak, znam za iz naselja Zavoj gde su sve. Ali ovde ne znam, morat ću opitati. Trebalo neka ogledala da se stave. Ne bi bilo loše. Gledajte ovaj gde je stao. Dobro. Žive se i ovde, bore se ljudi. Ova krivina baš interesantna. Kad bi me videli sa vraćajci, platio bi kaznu, ali sad imam onu spravu kao stalak, tako da mi je lakše. Vetar duva. Evo, čovjek mi je rekao ispod ove kafane levo, neću da reklamiram, je ulica Prevalija. Nema stubova, nema struje. Ajde da vidimo, evo ga Pirot. Ja sam mislio da je tu negdje. Evo, pitat ću, ajde. Da vas pitam. Alo, zvali su me neki, kažu da dođem u ulicu Prevalija. Nema svetla, nema asfalta, nema ničeg. Koja je to ulica? A, to je ova na dole. Ova na desno? Naniže, da. A? Naniže, da. A vi iz koje ste ulice? Mi smo dole. Dole? Da. A stvarno li je to tako? Jeste, jeste. Nema ni kanalizacija, nema ništa. Nema kanalizacija? Nema ni rasveta, nema ništa. E, tu su desetinu kuće. Aha. Kamo ga ovaj drugi? Šta kažete vi? Pa to što kaže još, sada kaže, nama su tek sad uveli, nema nedelja dana, do sad nismo imali. A šta su uveli? Svetlo. Svetlo? Da. A vamo nema? Ulične svetlo. Ne, tu naviše ima, nema naselja. Ovo je desno Prevalije ulica, je li tako? Da, da, nema, nema. Hvala lepo, ljudi. Evo, možda vidite. A, sad ću da idem. Evo. Ajde, prijatno. Evo, čuli ste. Pretpostavljao sam da je tu. Pa, duva. Eno je kafana kod Cvrce. To moram da kažem, to me vežu lepe uspomene iz prošlosti. A ovde je trojka, ajde. Evo, ovo je ulica. Ohoho. Kakva ulica. Ovde žive ljudi. E sad, da li pravo dole ili ovu, kako je ovo lepo.